U elektronskom dnevniku vodi se evidencija o održanim časovima i van nastavnim aktivnostima. Nastavnici upisuju ocene, izostanke, teme za pismene zadatke, sugestije o radu učenika. Ovaj dnevnik ima za cilj posredovanje između nastavnika i učenika, ali i nastavnika i roditelja. Smatram da mnogo znači roditeljima, posebno kada su u pitanju ocene i izostanci, ne samo da možemo eto da kontrolišemo decu, nije takav vid kontrole, nije to najvažnije. Možemo da pratimo jednostavno njihov napredak, vole deca ponekad i da pobegnu iz škole, možemo pratimo izostanke, naravno nisu sva deca ista. Elektronski dnevnik pre 3 godine počele su kao pilot projekat da koriste pirotske osnovne škole. Godinu dana kasnije u potpunosti je počela primjena ovog dnevnika, a ove školske godine počele su da koriste i sve srednje škole u Pirotu. I eto sad je do juče nešto novo, nepoznato, strašno, sad je to jako normalno i mogu da vam kažem da su iskustva jako pozitivne. Sada smo već veterani, u tome nemamo nikakvih problema. Najveći je problem bio preskočiti tu prvu stepenicu, adaptirati se na nešto novo, skloniti strah od ljudi da je to nešto strašno i da će to biti problem. Evo, kod nas je to već 3. godinu, tako da nemamo nikakvih problema. Mnogo je lakše profesorima, mnogo je lakše pedagoško-psihološkoj službi da prate napredak dece, eventualno izostajanja ili mnogo se lakše i brže vidi ako kod nekog deteta u nekom trenutku dođe do naglog pada uspeha, sve to nama olakšava stvari. Upisuju se pohvale, kazne, disciplinske mere, vide se rezultati i napredak učenika. Evidenciju iz elektronskog dnevnika uz odgovarajuću šifru mogu da prate direktori, nastavnici, razredni starešina i roditelji. Puno podataka ima, može da se vidi naravno i lepo i statistički pregled. U svakom trenutku recimo koliko je odsutnih učenika iz škole, koliko se profesora prijavilo, šta se na kom času radi, to u svakom trenutku mogu da vide psiholog, pedagog, neke delove sekretar škole i naravno direktor škole. Kao što rekao ste, roditelj o svom detetu može da vidi sve. Ima u nekim situacijama, može samo direktor da ima nadležnost da može da vidi ocene svih učenika i svih predmeta i svih odelenja, dok razredne starešine također mogu da pogledaju ocene kod svih učenika, a predmetni nastavnici samo iz svojih predmeta. U primjeni ove vrste dnevnika važno je napomenuti i sigurnost podataka. Tu postoji problem, neki roditelji smatraju da se javlja problem bezbednosti, da plaše se jednostavno da ti podaci nisu dovoljno zaštićeni. Ja smatram da tu nema razloga za strah. Ako nam država garantuje zaštitu podataka, recimo kod izvoda iz matične knjige rođenih, kod državljanstva, smatram da je to isto, da država mora da garantuje i zaštitu tih podataka. I dece i nas roditelja, tih podataka koje smo dali. I jednostavno, sve o svemu, mislim da je to jako, jako dobra stvar. Naravno da se puno vodi brige o zaštiti podataka o ličnosti. Elektronski dnevnik dostupan je roditeljima i nastavnicima 24 sata 7 dana u nedelji. Međutim, roditelji moraju imati i neposredan kontakt sa razrednim starešinama i predmetnim nastavnicima kada se u školi organizuje dan otvorenih vrata.